Komisija Japanskog ministarstva pravde predložila je pomeranje starosne granice za pristanak na seksualni odnos sa 13 na 16 godina. Ta odluka je doneta u okviru šire revizije zakona o seksualnim zločinima nakon što su oslobađajuće presude za silovanje 2019. godine izazvale negodovanje javnosti. Šta znači pristanak na seksualni odnos kada je reč o maloletnicima? Kako se taj pristanak ili nepristanak dokazuje i koja je granica kod nas? Kada nam deca stupaju dobrovoljno u seksualne odnose? E, o tome razgovaram sa Zoran Dobričanin, advokatom i profesorom doktorom Aleksandrom Miloševićem, urologom i seksologom. Oni su gosti Uranka. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, profesore. Izvolite. Zoro, kako da razumemo ovu odluku? Racionalno. Dobro. Da. Sad mi racionalizujte da pojasnimo sve. Pa mislim, 13 godina je zaista... Ja sam iskreno razgovarala i sa mladima. Kad ste me pozvali juče u emisiju, ja sam razgovarala i sa mladima i sa onima koji imaju 20 i neku godinu i sa onima koji imaju 15 godina. Mm-hmm. I svi su stava da pre 15-16 godina je sve preterano rano, a lično sam... Ja sam konzervativna i mislim da pre punoletstva je sve prerano. E, dobro. A da li sa... Kod nas ni nemate tu pristanak na seksualni odnos maloletnika i tako dalje, a maloletni su svi do 18 godina. Međutim, imate granicu na 14 godina, jer do 14 godina su deca, a obljuba nad detetom je krivično delo, bilo da je dobrovoljna ili ne, osim kad je u pitanju neznatna razlika u godinama. Znate, ako neko ima 13 godina i 10 meseci, a neko ima 14-15 godina, tako da to je. Dobro. E sad, šta znači ovo? Da li ovo znači ova starosna granica koja se podigla, prvo je li ona ovo isključivo urađeno zbog tih seksualnih zločina? Pa ja sam, probala sam da razumem šta je tu cilj, međutim, kažu da je veliki broj oslobađajućih presuda vezano za krivična dela protiv polnih sloboda, a ja sam to razumela da je mnogo lica koja su bila oštećena, mnogo žena koje su bile, devojaka koje su bile oštećene, u tim postupcima kasnije se izjašnjavalo da je to bilo dobrovoljno i samom tom činjenicom pomogle okrivljenima da budu oslobođeni. I šta, ako neko sada... A u ovoj situaciji sada, do 16 godina praktično ni ne mogu da svedoče da li je bilo dobrovoljno ili ne, odnosno nemaju pravo da se izjasne o tome da je to dobrovoljno, već je to u domenu roditelja. Da. Profesore? Ja sam to tako razumela. Da, pa dobro, ako ste mi tako objasnili, ja bolje ni ne mogu. Da. Fiziološki, devojčice nešto ranije, muškarci nešto kasnije sazrevaju polno, prema tome mogu da imaju seksualne odnose i ono što sam čuo sada, ako se to dešava među vršnjacima, to teško može da se dokaže i pokaže, pogotovo kad imate svu moguću tehnologiju da pokazuje da je to normalno i telefone i sve to zajedno, da će biti nešto zločin ako se desi u 15 ili 16 godina. Tako da mislim da tu treba napraviti jasnu razliku između onoga ako je neko punoletan 20 i nešto godina i iskoristi devojčicu od 13-14 godina, to je naravno zločin. Ali ako je neko isto godište, da li je 14, 15, 16 godina, to je stvar vaspitanja, seksualnog vaspitanja, koje je zapostavljeno kod nas potpuno i u školama i u porodici i na svakom mestu. Znači, da jednostavno deca znaju da ne gledaju samo telefone, nego da znaju šta je može da ih sačeka ako se to desi u 40 godina. Ne, nego da gledaju i to na telefonima. Šta može da ih zadesi? Naravno. Znači, vi imate jako mnogo devojčica sa 14 godina koje idu na abortus. I sa manjim. Što je katastrofalno, mislim, što se dešava. Pričate kod nas. Kod nas, pa da. Tako da, vi morate da jednostavno
uvedete jedini način borbe protiv toga, nije zakon. Mislim, možemo zakon da stavimo da ne može ni sa 20 godina da se ima odnos, pa će biti, jel tako? Da, neće ga poštovati. Naravno, neće se poštovati. Prema tome, treba edukacija od malena, školstvo, i mi moramo da shvatimo da smo jedna mala zemlja, znači da nas ne interesuje toliko rat, koliko ste pričali pola sata ovdje o ratovima raznim svetskim, da nas to baš briga, jer smo mi mala bašta koju treba da čuvamo, svoju baštu, i da je negujemo. A to znači da školujemo decu kako treba, da imamo seksualnu nastavu koju mogu da vode. Mi imamo dovoljno stručnjaka koji mogu to da edukuju, da sprovedu, da nauče decu. I od kad treba uvesti seksualno? Od rođenja. Od rođenja. Znači, roditelje treba edukovati, jer seksualnost počinje od rođenja. Samo što se menja, naravno. Ona ima svoje oblike u pubertetu, ima svoje oblike u 25 godina, ima svoje oblike i u 70 godina. Jer živimo sa 70. Mislim, sve je to na svoj način. Pa i duže. Da, kako ko. E, dobro. Ali sad, šta znači ovo, ako kažemo, a potvrdili ste mi da je zbog tih seksualnih zločina sve to urađeno. Šta, objasnite mi, šta znači pristanak na seksualni odnos? Ako se odnosi na seksualnost, pa niko ne pristaje na silovanje. Naravno da niko ne pristaje na silovanje, ali sad ulazimo u neke stvari koje ne znamo ni vi ni ja. Ja sam samo pročitala da je to zbog velikog broja oslobađajućih presuda za krivična dela protiv polnih sloboda. Ja to razumem tako da su se one izjašnjavale da to nije bilo nasilno, već da je bilo dobrovoljno. To je poenta. Mm-hmm. A po novom zakonu neće ni imati pravo do 16 godina da se izjasne da je to bilo dobrovoljno. To je poenta priče i to je razlika. Ja mogu samo neko lično iskustvo, pošto sam učestvovao u veštačenju silovanja, i naravno da sam to radio sa pokojnim Bucom Aleksandrićem, legendom, koji je šmeker bio veliki, sudski veštak. I vrhunski. Nisam teo sam. Oni su sad mene zvali ponovo, ja sam odbio, jer ja nisam dovoljno stručan da prosudim da li je neko silovo ili nije silovo. Ja mogu da procenim samo da li može da mu se digne penis ili ne. To mogu na osnovu lekova nekih da vidim. Ali kako je to dokaz da li je tu bilo silovanje ako se njemu može dignuti penis? Mislim, tako da je to jako ako jedna... Ako se može ili ako se ne može? Molim? Kažete, kako je to dokaz ako mu se može dignuti penis? To ste rekli. To je dokaz da je mogo da... Da, znači, silo je, da. Ako se brani na taj način. I to je pitanje. Da li je advokat glupa ga brani na način da ne može? Onda mi dokažemo da može. I onda je izgubio. Ali jako je teško proceniti... E pa nemojte sad advokat glup. ne kažem da je glup. Nemojte sad taj advokat glup. Koji njega brani nekad na advokat, osnovu... Izvinite, nekad advokat poduči klijenta da iznese odbranu na jedan način, ali klijent jednostavno pod pritiskom iznese odbranu drugačije da ne može, od onoga kako je savjet. Da ne može... E, bravo. Ako iznese na način da ne može da mu se digne, a ja dokažem da može, onda je on izgubio. Onda je izgubio. Pa izgubio. Advokat nije, znači, dobro savjetovao. Nije argument, da, nije argument. I dobro, predlog ovog japanskog ministarstva također ima za cilj da kriminalizuje podvođenje maloletnika i proširi definiciju silovanja. I kako se to sad, to oni kažu, kako se to zaključuje iz vesti koje su objavili mediji? Nisam vas razumela. U objašnjenju. Kaže se da predlog ovo čemu pričamo i ministarstva ima... Sve u svemu, ja sam shvatila da je taj zakon osmišljen kako bi se sankcionisala svaka vrsta seksa sa osobama mlađim od 16 godina. Ja sam to tako razumela. Dakle, i silovanje, i dobrovoljan seks, a također i podvođenje. Dakle, jer ovdje se i ova granica sada govori da se produžava zastarelost prijavljivanja silovanja s 10 na 15 godina. Znači, to je sve u cilju da se... To je sad, ja se sa tim ne slažem. Vi znate moj stav, kad je u pitanju silovanje, prijavi odmah ili ću ti zauvek. To je moj stav i to sam iznela više puta tokom prethodnih godine kad su bila aktuelna neka... neki krivični postupci protiv nekih poznatih ličnosti i tako dalje. A je li svako u stanju da prijavi odmah? Ali zašto? Zato što ako želite da zaista to konkretno silovanje bude sankcionisano, ako
koje je postojalo. I ako želite da na taj način pomognete i drugim osobama, znači u smislu generalne prevencije, da ne budu silovane, odnosno da sprečite druge da budu silovatelji, jel, ili sileđije, kako već se to kaže. Jedno je moderno, jedno je zastareli. Mislim da je sad silovatelji se više koriste. Kako se zove, znači ako želite da pomognete i žrtvama i potencijalnim izvršiocima, onda je potrebno da se obezbede validni, relevantni, zakoniti dokazi. A najvažniji dokazi za silovanje, odnosno da je uopšte bio polni kontakt i da je bilo silovanje, fizički tragovi na telu i tako dalje ili na licu mesta, obezbeđuju se u prvih par sati. Znate, ako vi prijavite nešto, to je bilo pre 3 godine, pre 5 godina, prvo pola vam ljudi neće verovati uopšte, a od one polovine koja se pravi da vam, će reći da vam ne veruje uopšte, one polovine koja kaže da vam veruje, polovina se pravi, a polovina vam možda i veruje. Znači, od onog da možete da dokažete sa 95%, dolazite u poziciju 5%. I onda na neki način, čak i ako je to bilo, mnogi vam ne veruju, sumnjiče, pripisuju se neki nemoralni razlozi, odnosno nemoralni motivi i tako dalje. Tako da, moj stav je prijavi odmah ili ćuti uvek. I to je to. A koliko je kod nas ova granica? To krivično delo. Koliko je kod nas ovaj rok u zakonu? Znači, zastarelost krivičnog gonjenja zavisi od visine zaprećene kazne i minimalne, i imate minimalnu zaprećenu kaznu, maksimalnu zaprećenu kaznu. Sad zavisi koji je oblik. Imate više oblika. U principu je silovanje kažnjivo sa do 10 ili do 15 godina, a imate i doživotni zatvor ukoliko je nastupila smrtna posledica. Ukoliko je pitanju maloletnik, to je od 5 do 15 godina, a relativna zastarelost je 10, tako da to je to. Mi smo sve čuli, ali i pored toga da se dokaže prisustvo ejakulata, spermatozoida, opet to nije dokaz da je bilo silovanje. Znači, silovanje je jako teško dokazati. Rekla sam, znači, i drugi tragovi na telu i tako dalje, i na licu mesta. Da, drugi tragovi na telu. Da li su onda, također i kod tog izvršioca, odnosno kod tog prijavljenog u tom trenutku, da li kod njega postoje određeni tragovi odbrambene povrede odbrambenog tipa od strane žrtve i tako dalje i tako dalje. A da li, evo to ja vas pitam sad, da li psihološko silovanje koje može da ide preko telefona i tako dalje, može da se uzme kao... To je nešto drugo. To je uznemiravanje, a? To je nešto drugo. Može biti, mogu biti neka druga krivična dela, ali silovanje baš ne. Ne. Da. E, a dobro, ali ovo što je Zora rekla, prijavi odmah ili ćuti. Je li je ovo prinuda, znači, na obljubu ili sa njom izjednačen čin? Da, dobro. Je li svako u stanju da prijavi odmah u ovom vremenu? Pa ste ovako, pogotovo ako se radi o mladoj osobi, najčešće stanje da krije i prikriva celu situaciju, tako da je teško da iznese. Moj savjet je da prijave odmah. Zato što ako ne prijave odmah, gubi se kvalitet dokaza. To je poenta. I onda dovodite sebe kroz drugu agoniju da teže dokazujete i ovo što ste rekli da vam manje sve ljudi veruju. Da vam ljudi ne veruju i tako dalje. Ako hoćete, ako se stvarno desilo i ako stvarno hoćete da to bude sankcionisano i ako stvarno hoćete da pomognete i drugima da ne budu silovani, odnosno silovane, prijavite odmah. To je poenta. I ono što jeste problem, problem je veštaka. Veštaka koji to treba da procenjuju. Ja sam bio jedno vreme deo veštaka. Ja kažem da nisam veštak, ali sa Bucom Aleksandrićem sam bio veštak u kompletu. Znači, mi moramo da razvijemo i službu u okviru sudske medicine koja će imati ekipu. Znači, ne mogu ja kao urolog koji se bavi seksologijom da budem veštak. Ja mogu da dokažem da li može erekcija da se stvori ili ne može, da li može ejakulacija, to mogu. Ali ne mogu da budem veštak za silovanje. Za silovanje da utvrdite da li ga je bilo. Obučen, evo kao što je gospođa rekla, obučen pravno-medicinski radnik.
Imate, znači, usvojenu strategiju za pomoć žrtvama i svedocima i tako dalje, tako da mi smo kao advokatska komora savet predlagali da sve te potencijalne žrtve odmah od prvog trenutka kad krenu u policiju imaju pravo na advokata punomoćnika u čijem prisustvu će i podneti prijavu. A to ste predlagali, to nema još. To smo mi predlagali, nije baš sve usvojeno, tako da, ali to je bio naš predlog. Treba timovi da budu. Da, onda bi to u dobroj meri ohrabrilo žrtve da se prijave odmah po tom groznom činu. Sve smo i to predložili kako to treba da izgleda i kako to tako vas zanima. Možemo da dođemo da vam izložimo naše predloge. Pa dobro, a šta je zapravo? Jednom prilikom i pa znate, vi dobijete predlog i vrlo je malo toga moguće izmeniti. Aha. Mi dobijemo predlog na razmatranje i da stavimo primedbe. I mi pošaljemo primedbe, od 100 primedbe, ako prođe jedna, dve, to je super. Pa dobro, se pošalje neko obrazloženje što vam nije prošlo ili? Ne. Ne. Pa dobar nam je taj sistem. Pa kome on ide na ruku? Ne ide ni malo onome kome treba da ide. Ako se iko razume u zakonu i u pravo, onda je to advokatura i advokatska komora Srbije. Dobro, ali mi mnogo razmišljamo o ratu između Rusije i... Pa ne možemo da... Pa nije to u našem dvorištu prema tome. Pa svakog trenutka može da bude. Ja ne verujem ako smo mi imali... Doktor je rekao jednu drugu stvar. Ne znam da li ste tu to... Registrovali. On je rekao treba da vodimo računa o našoj bašti. Znači, ako mi pravilno uzgajamo biljke u našoj bašti, neće nam rasti korov, već će nam rasti cveće. Ako sam to razumela. Znači, prevencija je sve. Prevencija i vaspitanje od prvog dana je važna kako za, kad je u pitanju seksualno vaspitanje, tako i sve ostalo. Mi u školama imamo da deca mogu da biraju između građanskog vaspitanja i veronauke. Međutim, i jedni i drugi ti časovi u 90%, ma kakvi u više, od 90% slučajeva su postali časovi koji se gube i gde se ne radi ništa. Što kažete, besmisleni. Jeste. A ja sam, obesmišljena je dobra ideja. A ja svaki put predlažem da se deci, makar u 7. razredu, što sam rekla, sa hemijom i fizikom, uvede i neki deo krivičnog prava. Počinje pubertet. Da se upoznaju sa tim šta smeju, a šta ne smeju da rade u smislu zakona. Šta je dispozicija, a šta je sankcija za kršenje dispozicije. A ne ništa ih ne naučimo, pustimo ih na ulicu i onda ih kažnjavamo. E dobro, sad i sa jednom... Znači, ja bih to potpuno drugačije predložila. I kad je u pitanju seksualnog, građansko vaspitanje bi meni bila konkretna stvar. Imaš toliko časova seksualnog vaspitanja, toliko časova, ako ne drugačije, toliko časova krivičnog, toliko časova iz, ne znam, iz opšte kulture, iz lepog ponašanja i tako dalje. Evo sa ovog, pre svega vašeg stanovišta, kako mislite to da može da se uvede od tih najranijih razreda? Ako vi... Ne mora, lepo je kako je rekao, 7. Znači, tad počinje hormoni mnogo da utiču na mozak. Da urlaju. Kod muškaraca su iznad glave. Znači, muškarci gube glavu. Oni samo razmišljaju o tome kako će... I onda sada, prema zakonu, ako pošalje 2-3 poruke drugarici, a ona mu ne odgovori ili kaže nemoj da me smaraš i tako dalje, to postaje proganjanje. A jeste vidjeli ovu najavu? To postaje proganjanje. A ova najava, evo danas je bila, sad ću da vam kažem u kojim novinama, da su kazne, ako šaljete sliku polnog organa, samo da vidim ko je to, evo da, to je, alo, imaju... Pa sad kaže, ko šalje, ja ću reći polni organ, sliku zaglaviće u ćorku, mada je ovde drugačije rečeno. Muškarci, pazite šta radite sa porukama. Da vam kažem nešto, apsolutno ništa degutantnije. Ja kad sam to čula od jedne mlade devojke pre par godina, da je se to desilo, da je neki udvarač je poslao takvu fotografiju, se šokirala. A onda sam čula od drugih mladih da je to kao normalno. Meni je to... katastrofalno. Pa neko počinje tako komunikaciju. Apsolutno katastrofalno. Da, čula sam da se tako i započinju komunikacije kad su u pitanju muškarci, kad su u pitanju žene. Da, da. Pa šta je onda ostalo interesantno i za otkrivanje ili za razotkrivanje? To je vaspitanje. A šta je to? To je vaspitanje. Tako je. Šta je onda
ako se sve vidi, ako se sve unapred zna, ako znate i lice i skrivene delove tela i najintimnije delove tela, pa šta vam je zanimljivo? O čemu ćete da maštate? O čemu ćete da maštate? Gde je tu san, gde je tu mašta, gde je to, tu lepota nekog prilaska upoznavanja? Meni je to katastrofa. Ja apsolutno, mam neka zvučim konzervativno koliko god i neka me osude sad svi zbog ovog što govorim, ali ako ne može drugačije, ako nema u glavama, ako nema u vaspitanju, ako nema u prevenciji, a onda sankcionisu. E, ali dobro, hoću već treći put da vam postavim oboma pitanje, ali me odvodite na drugu stranu. Pa kad kako, je zanimljivo. Pa jeste, ali i ovo će biti zanimljivo. Kako mislite da to uradimo kad mi kao društvo nismo zreli? Vi kada vas pitaju od malih nogu, kada pitate mamu i tatu kako nastaje beba, kako dolazi beba, pa je većina njih i dalje govori donosi je roda. Pa dobro, to se govori ne, malo i djeci od 2-3 godine. Dobro, i do 5-6, boga mi. Da. E, dobro, a onda ako pitate, pa u moje vreme vi niste imali koga da pitate o tom seksualnom sazrevanju. Nešto vam se događa, ne znate šta vam se događa. Koga da pitate? Tad nije bilo ni interneta, niste dobro, imali... Dobro, to nije proces koji se može desiti preko noći. Ali u svakom slučaju treba ali da postoji tendencija. Ali to je, seks je generalno tabu tema u našem tendencija. Društvu. Tendencija, evo, tabu ovo je već tema priča. U našem društvu, a pritom isti ti za koje je to tabu, to je lažni moral, oni šalju fotografije svojih polnih organa apsolutno nepoznatim ili jedva poznatim osobama preko telefona. A možda tako mu lakše da prevaziđe taj tabu. To je katastrofa. To se zove lažni moral. Tako je. Tendencija mora da postoji ka edukaciji od malena. I roditelja, pre svega, i naravno dece. Od početka. A sedmi razred, lepo je rekla gospođa, sedmi razred je kritičan, jer tu počinje pubertet. A onda počinje ludilo. Da. Jer tad je nekontrolisani. Prvih nekoliko godina, 2-3 godine, hormoni su iznad mozga. Znači, mozak ne radi. On radi, hormoni rade. Tek tamo sa 25-30 godina počinje mozak da radi. Onda hormoni dođu ispod glave. Šta? Da. Toliko. Muškarcima, muškarcima. Žene sad radimo. E, opet muškarci govorimo. Pa čekajte, da dovedemo sve to u balans, treba od... Seksualnost je sastavni deo našeg života. Ono sazreva kao što i mi sazrevamo. Prema tome, to je isto. Ono ili će doći do postdiplomskih ili će ostati na nivou osnovne škole. E ti koji ostanu na nivou osnovne škole ili ispod, nezavršeni nju, oni mogu da budu potencijalni kriminalci. Dakle, i ono što je, da se nadovežem na ono što je profesor u startu rekao, najvažnija je prevencija i najvažnija je porodica. Odatle sve kreće. Ako je dobra prevencija, ako je dobro vaspitanje u porodici i vaspitanje i obrazovanje u školama, onda neće biti potrebni da pričamo o ratovima, jer ratova neće biti... A mislim, ja se slažem da je bolje da pričamo o seksu nego o ratu, ali... Jer ratova neće biti onda... Razumete? Mislim, ove sve su frustracije zbog toga, a? Pa kako ne? Dobro. Pa pitajte. Seksualnost je najjača energija. Ako ne se drugačije, ako ništa drugačije, krenete od Freuda. Koliko god mi probali od njega da se udaljimo i koliko god ga mnogi osporavali, sve se vraća na to. Znači, kako je rekao Freud? Reci mi dve stvari. Dobro. Kako ispunjavaš, pre svega kako ispunjavaš svoje seksualne potrebe i svoju potrebu za važnošću, pa ću ti reći ko si. Dobro. To je to. Druga stvar, seksualnost, to su Amerikanci, eto, da kažemo, prijatelji ili neprijatelji, ne znam, nije ni bitno. Ja ih doživljam kao ljude. Su dokazali da najveći broj serijskih ubica su seksualno frustrirane osobe. Tako je, tako je. Dobro. To su ljudi i ubivate, da vam kažem nešto, to su ljudi koje srećete svakodnevno. Kad dođete na bilo koji šalter, u bilo koju službu, u bilo koji, kad stupite u kontakt bilo s kim ko radi sa ljudima, bilo u državnim organima, bilo u nekim agencijama. Šta odmah vidimo, je li seksualno frustrirano ili ne? Apsolutno, kao skenerom. Čim se neko ponaša na taj način, frustrirano, čim pokušava da vas maltretira, da FTJP i tako dalje, to je ili poziv na korupciju ili seksualna frustracija. Nema treće. A to ne znači da trebamo ponuditi seks odmah, mislim. Ne idemo valjda tamo zbog toga. Ne, ali stvarno, znači tu nema, znači tu nema tema. Ali čekajte, sad kad se zanimljimo, vidite kako sve ode na rat i na politiku. Mi krenuli od seksu i dođu smo na rat i politiku. Pa čekajte. Ali hoću da pitam čime su ova dvojica vodeći sa... Rekajte, sam upravo, profesore, sam upravo što sam rekla. Potpuno ste upravo. Ja nikad bolji razgovor s vama nisam imao, a da sam učestvovao nekoliko puta u emisiji.
Čime su onda ova dvojica vodećih lidera frustrirana? Evo, juče su se obraćali i jedan i drugi. I Biden i Putin. Jao, nemojte sad... Da ne zaradimo neke tužbe, ja ću da ih preskočim. Pa ste mi nismo psihoanalitičari, ali očigledno svaki predsednik ima svoje frustracije. Mislim, tu nema. Ja sam bio direktor 4 godine bolnice i znam kakve sam frustracije imao. Vi lično? Da, lično. U bolnici sam bio, ali glupo da pričamo o ličnim frustracijama. A dobro, nemoj. Ali sam bio direktor. Jeste mogli da savladate ponašanje uzrokovano tim frustracijama? Vidio sam kako se šta radi, shvatio sam otprilike šta se tu radi sve i dešava u državi maloj. I kad su mi ponudili drugi mandat, odbio sam, naravno, da bi spasao svoj život. Mislim, ja ne bih ja pričala o tome. A dobro, ali ovo po Freudu što ste rekli, kako vam izgleda? A eto, po Freudu. Dobro. Rekla sam vam, bežali od njega koliko god i osporavali ga, ali uvek moramo se vratiti na njega. Freud je sigurno imao jako mnogo svojih opozita, ali se sve na kraju svodi i dan današnja medicina na Freuda. Znači, on je dao korene neke u seksualnosti i mislim, tu... Znači, ono što je neophodno, zakonima nikada, kako sam rekla, nikada kazne neće odvratiti i visina kazne neće odvratiti nekog da ne izvršava krivična dela. Mi smo pooštrili kazne, uveli doživotni zatvor, a opet je bilo na ulicama ubistava koliko god hoćete i nakon toga i brutalnih i svirepih i tako dalje i tako dalje. Znate. Tako da time se ne smanjuje broj izvršenih krivičnih dela. Broj izvršenih krivičnih dela i uopšte kriminalitet se suzbija izvesnošću otkrivanja. Ako se plašite da ćete biti otkriveni i ako vam sve ukazuje da ćete vrlo brzo biti otkriveni, onda je to najbolja prevencija. Znate? A ne ono kao, pa šta ako me ne uhvate? Uglavnom ne uhvate, nisu uhvatili ni tog ni tog za neke tako stvari. Znate? Međutim, izvesnost da ćete biti uhvaćeni za izvršeno krivično delo je ono što, a posebno kad su u pitanju ovo što kažete, novi predlog, sankcionisanje slanja polnih organa putem SMS i drugih poruka. Je li ima to u našem zakonu kako se tretira? Vrlo, nije tako eksplicitno, ali ima gde može da se podvede. Pa i to može da se podvede pod ovo uznemiravanje, znate. I to može da se podvede i pod proganjanje i tako dalje i tako dalje, ali mislim da ne bi falilo, da ne bi bilo nekad imamo prekvalifikovano, kako mi to u pravnici kažemo, previše kvalifikovano i preterano. Međutim, u ovom slučaju ne bi to bilo, trebalo bi da to stoji eksplicitno, da svima bude jasno i da svima bude dostupno. Još jedna stvar, ja bih svaki dnevnik počinjala time koje su izmene u krivičnom zakonu, ja bih svake večeri čitala po jedan član krivičnog zakona javnosti. Da, ali mora to neko razumljivo da pročita ljudima. Pa dobro, ja bih svake večeri predstavljala ljudima po jedan član krivičnog zakona i na taj način obrazovala i apsolutno sam uverena 2.000.000%, kako ja to imam više da kažem, da bi se minimum za trećinu smanjila stopa kriminaliteta. Samo mi vi za kraj recite. Rekli ste mi na početku, devojčice ranije, muškarci nešto kasnije postaju polno zreli. Da li zaista moguće, iako to ide individualno, da neko bude polno zreo sa 13 godina? Ne. Smatra medicina da je idealno zreo, žena je zrela sa 22-24 godine. To podrazumeva, znači, i seksualnu zrelost i zdravost i psihičku zrelost. Sad to znači da ne treba ima seks pre 22? Ne, ne znači da ne treba da ima seks, ali ako želi da rađa. Znači, govorim o rađanju, što je suština svega toga. A što se tiče seksualnog odnosa, to je opet individualna stvar, ali mislim da ne treba žuriti. To je osnovni, to je razgovor moj sa filozofom jednim. Znači, nikad decu ne treba terati u žurbu da preterano krenu rano,
jer će onda i ranije završiti svoju seksualnu karijeru. Znači, treba polako. Nije, znate šta, izvinite, nije na taj način kad pitamo zrelost seksualna sa koliko godina, ako dečak, devojčica sa 13 godina ima atribute muškosti, odnosno ženstvenosti, odnosno muške, ženske atribute, to fizičke, to ne znači da je seksualno zreo. Jer na ovaj način seks se svodi samo na fizičku, odnosno na fizičku aktivnost. A međutim, seks je jedan potpun doživljaj i potpun sklad uma, mentalnog zdravlja, mentalnog stepena razvoja i fizičkog razvoja. Tako da bi se dostigao određeni i fizički i mentalni razvoj, i fizični i mentalni sklad, potrebne su godine, i to svakako nije pre 18 godina. Bravo. Ne treba žuriti, upravo što je rekla gospođa, 18 godina, ajde, nek bude neka mera, mada ni to je individualno. Ali uopšte nije cilj ono što muškarci vole da se hvale, da su sa 14, 15, 16 godina imali. To u stvari ništa nisu ni imali. A dobro, je li danas češći seks sa vršnjacima ili? Pa, pošto se ta granica svakako pomera. Pa ovako, danas je komunikacija poremećena. Danas imate muškarce koji uz tablete, uz bilo šta, postižu fizičke rekorde. I umiru onda od srca na prečac. I umiru, čak i umiru. Dobro, to pričamo ovih preko 45 kutu. Ne, umiru i klinci. I mlađi. Mladi. Zato što mnogo gledaju filmove, pa misle da sve to tako treba da izgleda kao na čemu. Čekajte, mi se kažete, klinci piju tablete za... Da, i od 20 godina, i od 18, i od 20, i od 25. Klinci, da bi imali 5 odnosa za dan, da bi oduševili. Ja sam, recimo, jednoj grupi momaka kojima sam držao neko predavanje, rekao, pa čekaj, ajde razmisli samo ovako. Ti ćeš sad devojku 5 puta imati odnos. Da li ćeš ti ceo život moći 5 puta, a nju ćeš navići, jer žene su sposobnije seksualno. I onda ona, kad budeš imao samo jedan odnos nedeljno, ona će biti ljubomorna, misleći da ćeš imati drugu. Prema tome, idi umereno, odriči se. Znači, na kraju i vera nas uči da se odričemo. Je li tako? Da imamo post neki. Meni je jedna osoba, znači, koja je vrlo upućena, rekla da od 100% ljudi koji umru od srca, kod nas, ono na prečac, jel? Više od polovine je zbog toga. Film gdje je igrao čuveni glumac što je igrao u Leti iznad Kukavićeg gnezda, Jack Nicholson, i on je u ljubavi jednoj i dolazi sa srčanim problemima u bolnicu. To je bio film snimljen pre 10 godina kad se Viagra pojavila. Odmah prvo pitanje, jeste popili Viagru? Da, Zdajan Kiton je bio, ako se ne varam. Da, sećaš se film. Hvala vam na ovom razgovoru. Eto, kao i uvek kad ste vi u studiju, čujemo nešto novo. Znači, prevencija i zdrav život i upoznati širu javnost, a posebno one najmlađe, sa onim šta ih očekuju u životu, ako se... I da je seks sastavni deo našeg života, ne tabu, i da ga tako treba. I da seks treba da bude jednako ljubav, a ne da seks bude samo fizička aktivnost. I treba raspodeliti na ceo život. Ne treba ga istrošiti u mladosti. Šta ćemo posle? Pa dobro, mislite ako se štedite u mladosti da ćete u starosti moći više? Ne, treba ga rasporediti. Nisam rekao da se štedimo. Dobro. Da ga rasporedimo. Bez veštačkih stimulacija. To svaka. Da ga rasporedimo. Hvala vam.